3, 2, 1. Sad! О, otišla je čak tako daleko. O ne, izgleda se zaglavila u granju. O ne, moram da je uzmem. O, evo je moja lopta. Ajde, siđi. O, imam ideju. Možda da se popnem na drvo. Ne mogu. Ajde dole. O, imam sjajnu ideju. Okej, znala sam da je ovo pametno. Okej, imamo ove merdevine. Ajde to da raširimo. Okej, stabilno je. Idemo. Baš je visoko. Ne mogu da dohvatim loptu. Pokušat ću da se popnem na drvo. Zašto su merdevine ovde? Okej, vratit ću ih nazad. Okej, ajde još jednom da pokušamo. To! Spustila sam loptu! A sada se spustim na merdevine. Čekaj, gde su merdevine? Ko ih je uzeo? O ne, kako da siđem odavde? Upomoć! Sali, tata! Ne! Čekaj malo, kao da čujem nešto. Da li to Dima viče? Dimi je potrebna pomoć! O ne, idemo! Ovde! Gde? Ovde na drvetu! O, čekaj! Kako si dospela tamo? Sali, nije smešno! Prestani da se smeješ! Zaglavila sam se ovde zato što sam pokušavala da dohvatim loptu. Pomozi! Okej, Dima, vratit ću se! Šta da radim? O, tamo je žuta stolica! Poslužiti. Dima, uzela sam ovu žutu stolicu. Siđi, hajde, mislim da će pomoći. Sali, jesi ozbiljna? Ta žuta stolica je premala. Molim te, nađi veću da mogu da siđem bezbedno. Okej, Dima, idem da nađem nešto drugo. Šta da radim? O, imam ideju. Čekaj, šta Sali radi? Šta ima to sa sobom? Izgleda kao neke mišiće da nosi. To je bilo baš teško. Okej, Dima, hajde, skoči. Okej, 3, 2, 1. Uspela sam! Uspeli smo, Sali! To! Sada mogu da skačem bezbedno. Hvala ti! Nema na čemu. To! Idemo, Sali. O, ljudi, nisam vas videla. Ćao! Nadam se da ste uživali u videu. Obavezno lajkujte i pretplatite se na kanal i pritisnite zvonce. Ćao! Ćao! Budite